Što se tiče svih stranačkih tema, neću danas govoriti o detaljima stranačkih tema, ali i Srpska napredna stranka zna šta je njen posao i preduzimaće sve mere da pokaže da smo stranka koja vodi računa o svemu. Dakle, koja vodi računa o ljudima koje predstavlja i koja vodi računa o svom integritetu. Kada budem, dakle, pričaću, vidjet ćete i u budućnosti, ali danas zaista hoću da se posvetim temama na nekoj od narednih konferencija za štampu kada budem govorio i o, da kažem, širim temama. Pre svega da vam kažem, vi znate da mi principijalno ne govorimo o merama koje policija primenjuje vezano za bezbednost bilo kog lica koje je štićeno po bilo kom osnovu, zato što ne želimo da bilo kome otkrivamo šta pripremamo, odnosno šta radimo. Ali hoću da vam kažem da se Milanu Jovanoviću nijednom trenutku nije ukinulo obezbeđenje, dakle on i dalje uživa bezbednostnu zaštitu policije, na načine koje je policija procenila da su adekvatni i naravno mi o tome, o detaljima nećemo govoriti. Što se tiče drugog slučaja, mi smo imali određene napretke u istrazi i jedan slučaj mi smo identifikovali jedno lice koje potencijalno može da bude izvršilac ovog krivičnog dela. Nažalost, nije mogla dođe do 100%-nog prepoznavanja. Dakle, i mi čekamo, naravno, da li ćemo obezbediti druge materijalne dokaze ili, da kažem, druge dokaze koje će dovesti do privođenja ovog lica, ali u tom smislu istraga i dalje ide i trudimo se da zajedno sa tužilaštvom uradimo posao na način da pravda bude zadovoljena. Što se tiče svih stranačkih tema, neću danas govoriti o detaljima stranačkih tema, ali i Srpska napredna stranka zna šta je njen posao i preduzimaće sve mere da pokaže da smo stranka koja vodi računa o svemu. Dakle, koja vodi računa o ljudima koje predstavlja i koja vodi računa o svom integritetu. Kada budem, dakle, pričaću, vidjet ćete i u budućnosti, ali danas zaista hoću da se posvetim temama na nekoj od narednih konferencija za štampu kada budem govorio i o, da kažem, širim temama. Pa, nažalost, Priština nastavlja da opstruiše proces bilo kakvog razgovora. I ono što sam rekao i ranije, nije tu se ne može očekivati od prištinskih institucija ili od njihovih lidera bilo šta. Ti ljudi niti imaju kapacitet, niti imaju snagu da na neki način, da kažem, dovedu do bilo kakvog rešenja, niti dobro učine ni Albancima. Srbima smo davno odustali od ideje da će nešto dobro učiniti za Srbe. Oni čak ne čine ništa dobro ni Albancima. Međutim, ono što zabrinjava je potpuno odsustvo bilo kakve reakcije Evropske unije koja je preuzela odgovornost u postupku razgovora i koja je morala da preduzme neke konkretne korake, nije dovoljno samo saopštenje. Ne možete reći to mora da bude tako. Ili ajte, ne znam, ukinite takse koje ste uveli potpuno protivzakonito, protiv CEFTE i SSP-a Srbije i Bosne i Hercegovine i onda se ništa ne dogodi. Onda potpiše briselski sporazum, ne sprovode ga, naročito najvažniji deo briselskih sporazuma koji se tiče osnivanja zajednice srpskih opština i nikom ništa. Dakle, osim poziva i najčešće kada nemaju šta da urade, zvaničnici Brisela nekada kažu pozivamo obe strane. Mislim, iako smo to 1000 puta komentaracije i 1000 puta čuli, ja se prosto ne mogu da verujem da i dalje koriste tu floskulu, pošto ona zaista ne znači ništa. Šta je to što Srbije nije učinili? Kad ih pitate tako, nema, s druge strane je muk i pređemo na sledeću temu. Evo, tako bih to definisao. Nažalost, očekujemo od prištinskih vlasti, očekujemo svaku vrstu provokacije, zato što su oni pokazali da nemaju kapacitet na ozbiljan način da razgovaraju o budućnosti. Ti ljudi su okovani u prošlosti, okovani su u, nažalost, spašavanju sobstvenih pozicija i, da kažem, sobstvenih glava zbog poternice koje će imati pred međunarodnim sudovima zbog krivičnih dela i terorizma i ratnih zločina koji su počinili neki od njih i lično nad pripadnicima srpskog naroda. I žele po svaku cenu da se izbegne razgovor o zločinima koje su albanski teroristi činili protiv Srba. I srpskih policajaca i vojnika, a uđite u svaku policijsku stanicu i vidjet ćete slike poginulih policajaca koji su dali svoje živote za slobodu Srbije i naravno civila koje su ubijali i silovali i klali i vadili moči i radili svašta. Činili najteže zločine. O tome ne žele da se razgovara. I kad god to dođe kao tema, učinit će sve
samo da naprave neku lažnu balans situaciju iz koje će moći da pregovaraju za svoju kožu. E, vidjet ćemo naravno kakva će međunarodna pravda da bude efikasna ili ne u ovom slučaju i očekujem da vidim kako će i Sjedinjene Države i Evropska unija uveriti građane Srbije da je ta pravda jednaka za sve. Video sam to kao vest, dakle nemam više informacija, ali ako je to tačno, to je potpuno skandalozno. To je skandalozno da sudija sedi sa advokatima i sa ljudima koji faktički su druga strana, odnosno koji su osumnjičeni za to. Mislim da tu mora doći do izuzeća sudije, u svakom slučaju taj sudija ne sme da sudi. Samo zbog sumnje ne sme da sudi u ovakvom procesu, jer skandalozno je da takav sudija onda može da sedi s druge strane i da mi verujemo da će on pravično doneti neku odluku. Dakle, predsednik suda zbog sumnje da je to tako mora da isključi ovog sudiju i svih postupaka vezanih za ta lica. I veoma mi je problematično da sudije sede sa advokatima odbrane, jer to se nigde u svetu ne radi, to se ne dešava. Kao što mi je uvek teško kad smo govorili, kad se nađu ili policajci ili tužioci u društvu kriminalaca ili oni koji su vezani za kriminalce, jer za to nema opravdanja. To pričam i za našu zemlju. Dakle, zato smo se bavili i mi borbom protiv takve vrste pošasti u svojim redovima, ali to onda očekujemo pred Međunarodnim tribunalom mnogo žešću borbu. Očekujemo da nam vas uvere da je to zaista tako. Koliko ne dođe do bilo kakvog pomaka u smislu ako je to zaista tačno, a oni ništa ne preduzmu, onda se opravdano postavlja pitanje kakvu pravdu mi možemo uopšte da očekujemo. Što se tiče zarada pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova, one su značajno povećane i u prethodne dve godine i danas mogu da kažem da ste imali priliku da vidite i na filmu koji smo prikazali da je prosečna zarada pripadnika policije sa četvrtim stepenom stručne spreme i sa oko 10 godina rada oko 60.020 dinara ili prosečno oko 500, po današnjem kursu oko 508 evra za pripadnika policije. Dakle, danas je to značajno veća plata, najveća prosečna plata u poslednjih 10-12 godina svakako od kako imamo statističke podatke. I trudit ćemo se, naravno, o tome sam razgovarao i sa predsednikom Vučićem, da pronađemo mogućnosti i da ove i naredne godine, odnosno kada budemo prvi put stekli uslove, da li u početkom naredne godine, imamo novo povećanje plata za policiju i da pripadnici policije vide, kad kažem policiju, mislim i za sve ostale pripadnike Ministarstva za vatrogasce, naravno, i da svi vide da Ministarstvo unutrašnjih poslova i Vlada Srbije, predsednik Republike, razmišljaju o ljudima koji vrše veoma, veoma tešku profesiju, koji rade veoma težak posao, da znaju da imaju podršku svoje države u ovom zadatku. I na posledku hoću da vam kažem jednu stvar koja se dogodila u prethodnih 8 dana. Snažnim delovanjem kriminalističke policije i UKP-a u centrali i kriminalističke policije grada Beograda, naročito odeljenje za suzbijanje narkotrafikinga, imali smo vanredno dobre zaplene droge, 239 kg marihuane, 9,2 kg heroina, 1,9 kg kokaina i 23 osobe uhapšene za ova krivična dela za samo 8 dana. Dakle, izuzetan rad, hoću da pohvalim ljudi iz policije zato što oni umeju da cene ono što država čini za njih, bore se, rade, žele da građani Srbije budu bezbedni i pokazuju da svoju platu ne samo da zarade, nego pokazuju da su i najbolji deo društva, pokazuju da su zaista oni na koje građani Srbije mogu da se oslone.